Knjiga je nastala na osnovu ličnog iskustva autora, koji je ušao u dublje slojeve društva u kome živimo i svedočio, ponekad i eksplicitno, o ekonomskim migracijama i naizgled savršenom komforu u kome čovek pokušava da živi. Ivan Novčić je u ovoj knjizi i akter i očevidac, ali i svedok krize društva i same kulture. Kavez kao neki simbol čoveka koji je zatvoren u tom prostoru stalne jurnjave za materijalni. To je ono problematično i onda nekako čovjek kada se osvrne oko sebe, kada vidi šta sve nije video, gde nije putovao, šta nije upoznao, šta nije pročitao, a u toj jurnjavi za materijalnim jednostavno čovjek postane kao ptica u kavezu. I nije, verovatno da nije svestan toga. I dugo sam razmišljao o tome i baš kada sam bio u emigraciji u inostranstvu i onda sam video svu tu jurnjavu koja je 10 puta veća nego što je kod nas ovde i potraga za što većom platom, a jeftinim stanom i onda se tu, da kažem, uštedi za neke stvari, ali opet nekako čovek i kada dođe do nekih sredstava zaboravi valjda na taj svet, na putovanja, na obilazak recimo muzeja u Parizu i Barceloni. Novčić je rođen u Kraljevu 1972. godine i inženjer je poljoprivrede, ali i profesor srpskog jezika i književnosti. Do sada je objavio knjigu eseja o Emiru Kusturici, jednu knjigu priča i 3 pesničke knjige.